Zaista je jako važno da je zaista na najvišem nivou premijerka ovde imala sastanke u svojoj, kako je i više puta naglasila, mislim da je važno, prvoj zvaničnoj poseti. Važno je iz tog razloga što najviši predstavnici vlade, posebno premijeri i predsednici vlada, kada dolaze u posetu, posebno iz zemalja kandidata, pokazuju jasan politički signal za postojanje političke volje u državi za nastavak evropskog puta, ali ono što je još važnije od toga i što mislim da je i premijerka pokazala ovde i što svi zapravo i koji se bavimo evropskim integracijama godinama radimo, to je da je evropski put zapravo deo naše unutrašnje političke agende. Ne samo spoljnopolitička orijentacija i spoljnopolitički cilj, već da je to zapravo deo naše domaće razvojne agende i da su evropske integracije za nas zapravo mehanizam ubrzanja reformi u našoj zemlji koje treba da donesu zapravo, čini mi se, neku vrstu satisfakcije našim građanima u smislu bolje i efikasnije uprave, u smislu višeg životnog i ekonomskog standarda, više posla za mlade, više perspektive za mlade ljude, više putovanja, više učenja, bolje obrazovanje. To su one stvari o kojima mi govorimo u reformskom procesu i mislim da je toliko važno da predstavimo, dakle, spoljnopolitičku dimenziju kao našu političku orijentaciju, dakle, ka Evropskoj uniji, ali pre svega kao domaću razvojnu agendu i mislim da to se prepoznaje u Evropskoj uniji od strane zvaničnika i upravo zato mislim da je Srbija prepoznata kao najozbiljniji kandidat.